Da, deca jesu najvažnija i najveća radost svima nama koji živimo sa njima i oko njih. I juče je bio veoma važan dan u životu mnogih mališana. 1. septembar, polazak u školu. Kako to zapravo psihološki utiče na njih? Je li to jedna od prvih ili čak prva prekretnica na njihovom putu sazrevanja? Šta ona dobro, a šta manje dobro nosi sa sobom, odnosno koji su to izazovi sa kojima će se prvaci i školarci suočavati u narednim godinama? Čućemo od psihologa, dakle školskog psihologa, gospođe Branke Tišme. Dobrodošli. Bolje vas našla. Šta zapravo ovakav jedan dan znači u životu jednog deteta? Svi smo želeli i jedva čekali da krenemo u školu, hajde da kažemo mnogi od nas, ali koliko je zapravo to psihološki stres za decu ili ne? Pa zapravo to zavisi od svih nas koji ih pripremamo za prvi razred i znači roditelji, vrtići pre toga i onda kako se primaju u školu u koju su upisani. To bi trebalo zapravo da bude jedan vrlo prijatan i lep događaj koji treba pamtiti i svi trebamo da uradimo mnogo toga da bi se deca osjećala prijatno. Oni su zapravo potpuno zreli za polazak u školu i za promenu nekih aktivnosti i načina na koji saznaju, na koji otkrivaju, na koji uče. I taj polazak u školu je jedna nova razvojna faza za decu i za porodicu. Posebno za porodice kojima prvo dete kreće u školu ili jedino dete kreće u školu. Uloge članova porodice se i ritam života uhodan i naviknut se potpuno menjaju. Sad kreću obaveze i za prvake, ali kreću i nove i drugačije roditeljske uloge. Na drugačiji način treba tražiti i zahtevati od deteta, postavljati mu zahteve, menjati odnos prema detetu. Negde je karakteristično u našoj kulturi da dosta štitimo decu od mnogo toga i da nam deca kreću poprilično nesamostalno u prvi razred. Treba znači menjati zahteve, treba menjati odnos prema detetu, treba imati poverenja u dete da će ovladati tim prvim zahtevima koje mu se postavljaju u školi, radnim zadacima i novim socijalnim ulogama koje ima. Sada na drugačiji način sklapa dogovore, ugovore, provođenje vremena sa vršnjacima, sa drugim odraslim osobama. Treba mu neko vreme za adaptaciju na nov prostor, na nove vršnjake, na odrasle koji drugačije postavljaju zahteve, na prvi put neke nove uloge sa kojima se sreću među odraslima. Znači učitelji, pedagozi, psiholozi, drugi vršnjaci, starija deca, nova dvorišta, sve je onako novo. Sve je to promena jedna velika. Sve je to velika promena i sve to zahteva mnogo toga od dece. Ali sve treba učiniti da se oni tako dobro i prijatno osjećaju, jer će to jedan dobar podstrek za neko buduće vreme. I tim prvim danima izuzev tog nekog promene u ustajanju i tog nekog ritma ne treba mnogo menjati u životu porodice, jer je već mnogo promena i treba negde prihvatiti to ustaljivanje. Deca će sad znati da budu umorna. Oni su u predškolskom periodu prestali da spavaju prepodne. Jeste, da. Ali polaskom u školu deca ponovo imaju potrebu da spavaju u popodnevnim časovima ili predveče, ili da ranije legne. Znači, roditelji o tome trebaju voditi račune. Da. Kada govorimo o vašem iskustvu, ti prvi dani prilagođavanja prvačića, kako ste imali priče? Dakle, šta je možda bilo najteže nekoj deci? Odvajanje od roditelja. Jutarnje to odvajanje od roditelja. Bilo je suze, često se to može vidjeti. Dešava se. Ne često, ali se dešava. Suze i to što mi vrlo često podrazumevamo da su deca dovoljno zrela, da se dovoljno znaju o onome što ih očekuju, zapravo ne znaju. Njima samo treba ponavljati. I neka čak i izgledaju zrelije nego što zapravo i pričaju. Treba im ponavljati da će biti u školi, da će tada i tada se ustati, da će onda se dešavati tako ta organizacija u porodici, da će otići u školu, da će ih posle škole sačekati, da će... Da budu sigurni, da će neko doći. I treba se čuvati, bar u prvim danima, to neko druženje sa vršnjacima. Ali ga treba organizovati na nov način. Pošto je sada već
počinju da imaju svi obaveze, koje je to vreme kad su svi slobodni od obaveze da mogu zajedno da provode vreme. Vršnjaci, treba koristiti školska dvorišta te nove prostore i treba ih prosto podržati u svemu i odgovarati im na pitanje. Ono što isto je jako važno u prvim danima, deca odmah, neposredno posle škole, nisu spremni da razgovaraju šta je sve bilo u školi. Nego malo da se slegnu utisci. Malo da se slegnu utisci, ima svega toga jako puno. Tako da treba sačekati, treba decu učiti u ovom periodu da se druže sa novim vršnjacima. Treba pitati decu kako se zovu drugari iz odelenja, kako se zovu učiteljice, kako se zovu druge osobe koje su se pojavile, a bit će sastavni deo njihovog odrastanja. Šta se lepo desilo u školi? Mi smo vrlo često skloni tome da ih pitamo šta se loše desilo. Da li ga je neko dirao dete, da li mu je učiteljica obratila pažnju na ovo i na... A treba pitati i šta se dobro desilo u školi, šta je bilo interesantno, ko je novi se pojavio, šta je taj novi pričao, da li se to detetu dopada. Mislim, prosto treba ga pripremati i zajedno sa njim učiti. Zapravo sada i roditelji i svi oko deteta trebaju da uče zajedno sa detetom kako u novim okolnostima da se organizuju i da organizuju neki svoj život. Kad ste rekli da uče sa detetom, imamo s jedne strane slučajeve gde su roditelji jako angažovani na polju savladavanja lekcija koje deca uče u školi. S druge strane imamo i one ekstreme i neku sredinu, dakle da su roditelji tu da odgovore na pitanje deteta. Šta je vaš savjet? Da, ja kad sam govorila o učenju, ja sam mislila o socijalnom učenju. Razumem ja što ste vi. A kad govorimo o školskom učenju, treba učiti decu samostalnosti. Da sami rade. Treba je sami da rade, ali im treba pitati kad završe sa učenjem. Da li su sve uradili, treba pogledati da li je to tačno ili nije. Treba mu ne uraditi i završiti umjesto njega, nego pitati ako nešto nije dobro, kako to još može da bude, na koji način to može da reši. Znači, pomoći detetu da reši zadatak. Drugo, treba ograničiti vreme učenja. Neki roditelji, to se često dešava, posebno u školama koji imaju celodnevni nastavu, programe ili boravka, da dođu kasno, mislim, posle podne, ceo dan su proveli u školi i roditelji odmah nastave sa učenjem. To nije dobro. Znači, posle škole mora imati neke druge aktivnosti koje nisu vezane, koje nisu direktno u vezi sa školskim učenjem i ograničiti to vreme, recimo za prvake sasvim dovoljno 20 minuta do pola sata nekog učenja. Ako u tom periodu ne završe svoj domaći zadatak, ne treba dalje insistirati na učenju. Ja čujem često roditelje koji kaže, ma završit će i neće leći dok ne završi to. Dete izgubi koncentraciju, roditelj izgubi koncentraciju. Zainate, dete više nema... Nije tu prisutno, mislim, u smislu razmišljenja. Ne može. Roditelj i polako jedni druge gube poverenje u sebe, u svoje roditeljstvo, u ulogu deteta, učenika i tako. Znači, tu aktivnost treba prekinuti posle pola sata, napraviti dobru pauzu od neka dva sata gdje će dete biti aktivno. Ne uz televizor, ne uz kompjuter, ne uz mobilne telefone, igrice i tako dalje, nego baš u pokretu, jer dete ovog uzrasta ima jako veliku potrebu za kretanje i za saznavanje putem tih motornih aktivnosti koje jako pomažu da ovladavaju. Oni su sad u razvoju fizičkom. Znači, imaju te velike potrebe za kretanje i to treba omogućiti. Izvolite. I učiti ih tome. Učiti ih tome, da. Kako reagujete na dečiju slobodu? Odnosno, često ćemo pročitati različite studije da negde, dakle, škola malo ukalupi, dete mora s jedne strane da to uradi, ali s druge strane, dakle, i vi ste pomenuli tu neku slobodu i te neke razvojne faze koje se moraju poštovati. Zapravo, kakav je dobar učitelj po vama? Šta dobar učitelj radi? Dobar učitelj, pre svega, ume da prenese znanje, ume da ga posreduje na različite načine, zna različite metode, ume da oseti kad je dete umorno. Čas školski traje 45 minuta, ali dobar učitelj oseti kad je većina dece izgubila koncentraciju, napravi kratku promjenu aktivnosti i vrati ih sadržaju koji su radili. Dobar učitelj ume da proceni kad i na koji način da postavi granice detetu. Tačno je da dete mora da ima određeni stepen slobode, ali ne i apsolutne slobode. Da radi kad šta hoće. Znači, dobar učitelj ume da posreduje i da
postavlja deci socijalne zahteve, ne samo zahteve koje se uče školskog učenja, tiču školskog učenja i školskih postignuća. I treba da razvija te neke dobre međusobne odnose među decom. Što je posebno teško zadnjih godina, zato što su negde porodice usmerene na svoje dete i na tome da njegovom detetu bude omogućeno da ima slobodu, da ima mogućnosti za razvoj, da može da odlučuje o različitim stvarima, čak i onim stvarima koje su izvan uzrasta zrelosti. Kao na primjer? Kao na primjer, vi vrlo često imate kod prvaka, roditelj dođe i kaže ja sam mom detetu obećao da će biti sa tim i tim detetom u odelenju ili da će mu biti ta i ta učiteljica. Ili ja sam mom detetu obećao da na času može da radi šta hoće. Ili ja sam mom detetu obećao da se neće družiti sa ovim ili onim detetom ili da će ga učiteljica uvek puštati da uradi pa sad, da se igra na času ili tako. Znači, roditelji ne mogu da obećavaju ono za što ne znaju da li će moći da bude ispunjeno ili ipak neće uopšte moći. Direktne kompetencije, jer škola ima svoj sistem i škola mora da ga gradi, taj neki socijalni okvir koji će biti dati jednaku mogućnost svoj deci i da se razvijaju i da rastu i da biraju. Prosto, decu valja učiti tome da završavaju svoje obaveze na vreme i da na taj način usvajaju slobodu. Ono vreme koje preostaje mogu da organizuju na način koji oni žele, ali uz dogovor sa odraslima. Jako je važno taj odnos između odraslog i uloga odraslog koji ne može biti drugar. Mi često brkamo neke pojmove pa kažemo dobar je učitelj, onaj koji je dobar drugar. Ali ne smije biti ni prestrog. On treba da... Tako je. Mora da negde... Granice postoje. I to je velika umešnost. I ljubav im je neophodna toj deci. I velika ljubav prema deci i prema svojoj profesiji da bi se sve to postiglo. I to je jako... Dobar učitelj stalno procenjuje i stalno bira na koji način će neke stvari da uradi. Isti zahtev ne može na isti način da postavi svoje deci. Da. Da zaključimo ovaj razgovor pitanjem situacijom. Kada dođe kod vas neko dete i kaže mene učiteljica ne voli ili ne dopada mi se učiteljica, nisam zadovoljna učiteljicom. Šta vi kažete? Šta vama to ukazuje? Dakle, sem onog prvog, hajde kažemo, fronta, dakle, da je dete tu neka granica postavljena pa mu se to ne dopada. Ima li iza toga druge priče? Iza toga, kad je početak školske godine, onda je to u pitanju adaptacija. Mislim, kad je dete u adaptaciji, njemu se ništa što novo ne dopada. Može biti idealan da je mama učitelj u tom trenutku te nove uloge. Mama ne bi dopala, da. Tako je. Znači, treba razgovarati a šta mu se dopalo u školi, a šta je bilo lepo, a šta bi promenio, a šta bi volao od učiteljice da čuje ili da saznije šta to treba učiteljica, šta druga deca, komu se od dece dopada. I u tom periodu jako je dobro organizovati različite igre na pauzama, na odmorima i dobro je, ja to tražim od naših roditelja, da neke igre koje su se oni igrali u detinjstvu, da ispričaju deci kako bismo mi to mogli u školi da organizujemo. To je to kad dete kaže da mu se ne dopada učitelj ili drugar, znači da se još nije dovoljno veze i da treba raditi one aktivnosti koje će pomoći detetu da se emotivno veže i za prostor, i za ljude, i za decu koje su tu oko njega. A kada to traje 4 godine? Onda treba malo više posvetiti pažnje svemu tome i treba... Često se i to može čuti. Dešava se i to da... Ali onda treba... Trebalo je mnogo pre toga neke stvari preduzeti, ali i onda nije kasno. Nikad nije kasno preduzeti mere koje će detetu pomoći da se bolje i kvalitetnije osjeća i da bude u punom razvoju. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala na ovim dragocenim savjetima za roditelje i za njihovu dečicu koja su juče krenula na svoj put obrazovanja. Hvala.